Rvači Proletera se nalaze na aktivnoj letnjoj pauzi, izuzev rvača koji imaju reprezentativne obaveze. A o tome nam je više pričao trener Vojislav Trajković. Trenutno su na pripremama seniorski pogon, znači seniorski reprezentativci su posle Belmekena otišli 7 dana u Grčku i odatle idu za Azerbejdžan na pripreme, a kadeti su danas stigli sa kadetskog kampa iz Karataša. Inače, od kadeta Dalibor Karamarkovića očekuje sledeće nedelje prvenstvo sveta u Slovačkoj, a Jovana Kalavu očekuju olimpijske igre mladih koje će se održati krajem avgusta u Kini, u Nanjingu. Ostali deo ekipe je ovde aktivno provode ovaj odmor, znači počeli smo polako da radimo sa tegovima. Jedan od rvača koji će nastupiti na međunarodnoj sceni je Dalibor Karamarković. Pa, konkurencija je veoma teška i bit će teško, ali vidjet ćemo kako ćemo proći tamo, a ja se nadam da ću biti u prvi 10. Da li se potrebno nadaš da možda možeš i do medalje? Pa, probat ćemo, vidjet ćemo kako će biti. Zrenjaninci će celokupne pripreme obaviti u domu borilačkih sportova Partizan u Zrenjaninu, a prva savezna liga, gde Proleter brani titulu, startuje u septembru mesecu.